Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj novi video. Mnogo ste mi pisali da želite da vidite i kako ja sama sebi radim nokte. Tako da ćemo sada po drugi put u životu raditi meni nokte zajedno, to je prvi put zajedno, a drugi put ću ja raditi. Malo sam ih izgulila turpijom dok sam Nađi radila nokte prošli put. Tako da, evo sad hoću da zamenim taj gel, da uradim korekciju, iako mi nisu nešto mnogo izrasli jer ih nemam toliko dugo, ali nema veze, sad mogu što češće da radim jer volim i taman da vežbam. Tako da ću da možda promijenim malo oblik i da skinem prvo ovaj gel, a da sad treba da uzmem, nije mi ovdje, treba da uzmem električnu turpiju da mi bude brže i lakše da skinem ovo, pa možemo da krenemo. Ako volite ovakve video, obavezno lajkujte, komentarišite, pretplatite se na naš kanal, a samo da napomenem, da ne bi bilo kritika, ali moram, jer da ja nisam profesionalac, da ne znam i da ako jeste vi, da mi slobodno date neki savjet, a ako niste, ako znate nešto, slobodno kažete. Nemoj da zabranite pametni, šalim se. Samo da vam snimim kako skidam ovo da vidite, pa ću posle to malo da ubrzam, jer proces dugačko traje, još nisam uigrana. Uključeno mi je ovo ovdje, pa to čujete. Bukvalno, evo, ovako s mašinicom skidam ovaj gel. Tako da... Vidite kako se skida. Sad mi malo nezgodno ovako da vam pokazam na kameri, jer nema ko da me snima. Ne mogu drugačije da namestim, ali eto, vidite, skida. Mogu da pojačam još više, ali ja još nisam dobro uigrana, pa se plašim da... No, može ovako kao... Vidite šta uradi. Evo, sad je brža turpija. I tako. Idemo da skinemo sve nokte. Evo ovako, upravo sam skinula ovaj gel lak sa nokti, ostao mi je samo gel. I na jednu i na drugu ruku. Sada ću sa običnom turpijom da promijenim formu, oblik noktiju, pa idemo dalje. Da, ne, samo sam htjela da vam pokažem, pa što su mi dugačke nekako nokti. Haos, kanđe. Ja ovdje gledam neki film, Nađa ovdje proba garderobu koja je upravo stigla, vidite ovu haljinu kako je dobro stoji. I evo, napravila sam novi oblik koji želim. I sad ću da stavljam svoj gela, pa onda idemo posle boju. Ok, sreća pa ne razumete što priču, jel? Na ovu ruku sam stavila gel, poslije trebam samo da isturpijam, a na ovu sad trebam da stavim. To znači pogrešna ruka. Znači lijeva ruka i sad ćemo da vidimo kako ću uspjeti. Kao prvo... Ja, ako niste znali, mogu da pišem i sa lijevom i sa desnom rukom. I meni nije problem kad je lijeva ruka u pitanju, ali je opet nezgodno jer nemam naviku. Ne mogu da... Još sad imam tremu kad me tako gledate. Da li nisam mnogo stavila, poslije ću morati mnogo da trpijam. Dobro, ajde, gasi kameru. Bolje da ne gledate. Vidjet ćete finalni rezultat. Ljudi moji, ja sam do sad birala boju, nisam znala kako i nisam mogla da se odlučim za koju. Tako da ću da pomešam nekoliko laka. Vidjela sam neke slike na internetu da... I sad to zanimljivo, kao svaki prst druga boja, pa sam odbrala neke boje. Pa ćemo da vidimo kako će da stoji, kako će da izgledaju. Eto. Krenut ćemo prvo s ovom roze bojom. U stvari ne, idemo od pozadi, tako mi je lakše. Znači žuta, izabrala sam da žuta bude na malom prstu. Tako ću taman moći da izaberem... Šta lupam bio, bože, umorna sam. Tako ću tamo moći da vidim kako izgledaju boje i da isprobam sve boje, jer do sad nisam baš sve boje probala. Samo neke. Um,
zašto ovako mažem 100 puta, ne da mislite da to tako treba, nego zato što ja još uvijek nisam navikla, ja ne znam lijepo ni lak da mažem, pa moram da vežbam. Jao, wow, fluorescentno je u ovoj lampi, čekaj da vidite. Ne znam jel vidite, a? Malo mi je vjerovatno prašina svuda. Ne radi baš lijepo ovo, ne usisava onako ekstra prašinu, nego samo kad upadne on usis. Odmah ću da stavljam čim mi se ovo završi drugi sloj i onda ću tako da idem jer mi je tako nekako lakše. Sad ćemo posled idemo na ovu kao prljavo roze boju. Pa poslednje je ljubičastu na srednji prst, na kaži prst plavu i na palac ovu roze koju sam već imala, mislim da je to ta beše. Jedini problem je što mi nokti ekstra izgledaju i onda kad krenem da mažem boju, ja primećem ili mi dijelovi nisu dobri. Mislim, okej su, ne kažem da su loše, ali nisu fantastično najbolji. Ili, ne znam, ja ne vidim lijepo, mada mi ekstra sve deluje kad ovako istupirano spremno za lak. Ne znam. Moram još malo to da vidim, možda da kupim još neki gel koji je onako baš dobar, što znam. Pa da vidim kako će da izgleda. I ljudi, posle 5 sati... Moram da vežbam još pa da budem sve brže i brže. Gotovi su mi nokti. Evo ja dočekam da vam pokažem kako izgledaju. Sada ću pozovem Nađu da mi snimi u isto vrijeme da reaguje na nokte jer ih ona nije vidjela. Meni su savršeni, ne znam vama. Ne znam kako da vam ih snimim. Eto. Šta kažete? Stavila sam upravo dva puta. E, na neke nokte sam stavljala 3 sloja, na neke 2, zato što su bili onako, pošto je boja baš svetla, prozirna, pa sam onda morala stavim 3 sloja na ovaj. Novi roze, ne znam što sam stavila 3, ali jer sam već prošli put imala 2. Ali eto, tako to ovog puta ispalo. Inače, ova plava boja. Ljudi. Toliko je dobro pigmentovana da bukvalno sam mogla samo jednom da mažem, ali ajde. Mnogo mi se sviđa. Evo sad ćemo zovemo Nađu da dođe da vidi. Nađa! Nađa, dođi da mi vidiš nokte. Da, da stavim tu, mi se vidi faca. Da. Ajde. 3, 4, 7. O, cool su! Svega mi je cool, ne sviđa mi se što stavila 2 roze boje, ova roze boja mi se ne sviđa, ova mi je top. I sve ove boje su mi lepe. Htjela sam zelenu, ali ne imam zelenu. Pa ljubičasto si mogla onu tamniju da staviš, a ovo si trebalo belo ili nešto tako. Dobro, ali dobro. Ali baš su lepe. A čekaj da im oblik, nisam gledala. Već si mista si ih ostavila, jel? Ne, promijenila sam ovo. Malo su tanje. Skratila sam ih i... I izdužila. I bolje oblik sam napravila. Skratila i izdužila, pazite moja reč. Veći je ovaj ovdje deo, prošli put mi je bilo mnogo usko. Ajde da mi snimeš noktiće. Jedan mali plus sad dok montiram video, pošto sam ovaj video snimala stvarno ranije, između ovog videa i sada, sam ja uradila još 2 put Nađi nokte i jednom meni. Pa da vidite sad moje nokte. Nešto sam i crtala. I... Tata mi je bio na ruče, svašta nešto, kupio mi je još jednu lampu, turpije nove i kupio mi je ovo za, jao, moram da ugasim muziku, čekajte. I uzim mi ovaj prezenter boja. Evo, ako sad ću da vam pokažem svoje boje, ja sam ovdje nešto i crtala pa sam i to htjela da vam pokažem kako izgleda. Ajde prvo samo boje, čekajte. Bežite tamo bre. E, tako. Boje su baš onako simpatične, to su za sad jedine boje koje imam, mada kupila sam još neke 3 u jednoj radnji, ali to ću vam kasnije pokazati. U suštini vidite boje, da vam sad ne odvajam, mene ovo više zanima da vam pokažem. Ovo je kao krava, što je sad moderna.
ovo je, ne znam ja šta, eto nešto, kao Livy Tone, mada je mama rekla da nju ovo liči na XL. Ja sam onda shvatila da, to jest mama mi je poslala sliku i shvatila smo da sam ja ovo pogrešno nacrtala, da ovo L treba da bude niže, mada je, ja sa slike s koje sam gledala bilo je ovako nacrtano, ali znam da se za ovo koristi sličice, ja sam pokušala da crtam, tako da ćemo sljedeći put uraditi bolje, nebitno. Ovo je kao neka vatra, gori vatra, sad u nama. kao nego zrcalo bez veze, to sam potpuno bez veze probala i onda sam ga stavila ovdje, ali ajde. Ovo mi se mnogo, mnogo sviđa. Eto. Ovo je, kao što sam nađe već uradila, ne znam što mi se sad ovo desilo, nije bilo ova rupa. Nije bilo ova kao tačkica ovdje. To je prelepo. Ovo. Ovo. I ovo što ne znam nija šta je, kao neka zebra, ali na crvenoj boji, pozadini s ovim bijelim prugama, odvratno, ali nema veze. To bi bilo to. Kako izgledaju? Čekaj, moja sovica. Wow! Inače stavno, malo su šareni, ali eto, da probamo boje. Nadam se da vam se ovaj video svidio, ako jeste obavezno ga lajkujte, komentarišite i pratite se na naš kanal, ja vas volim puno i vidimo se. Boj!